Rano jutro su u Beočinu u naselju Kolonija izbio je požar u zgradi u kojoj stanuje 8 porodica. Srećom, svi su na vreme napustili svoje stanove. Vi živite u ovoj zgradi? Da. I kad je počeo požar? Pa ne znam, izjutra. Ja sam spavao, kad komšija mi se išao dole, kaže, izlazi napolje, kaže, gori zgrada. I su svi na vreme izašli? Da. 7 sati jutros i viča samo gori zgrada, ja sam u pidžami ustala, krenula za njom da trčim i vidim dim gori zgrada. Ko je šta uradio, ne znam. Niti on ima, vidi mama živi s bratom. Ja jednu sobu imam, nemam ništa, ja sam socijalni slučaj. To je bilo možda oko, tada, 8 sati, neću, možda pa požar je već zahvatio bio dosta. Oko 7 sati sam ja prošao odavde, tad je bilo sve u redu, da sam došao u opštinu oko 7:10, javili su mi da je izbio požar ovde kod nas u koloniji, odnosno u štoku, i odmah smo svi intervenisali. Veoma brzo stiglo je nekoliko vatrogasnih vozila iz Beočina i Novog Sada, te je požar lokalizovan i nije ugrozio susedne kuće. Stanari su ostali bez svega, te je opština Beočina našla brzo rešenje. Porodice će biti smeštene, svi do jednog će od 12 sati danas već biti raspoređeni u svoje nove domove. Privremeno posle ćemo vidjeti šta ćemo i kako, ali uglavnom opština i Beočini, svi dobri ljudi i fabrika Lafarge, sam isto dobio od njih uverenja da će pomoći maksimalno i da se iziđu u susret i da kako toliko ublažimo njihovu, što kaže, bol i tragediju, a nadam se da će biti zadovoljni jer smo svi uz njih i maksimalno da im pružimo podršku. Uzrok požara je i dalje nepoznat, ali se sumnja na dimnjak ili loše instalacije.